Vi gledate emisiju RTS Ordinacija. Dobar dan, ovo je RTS Ordinacija, a ja sam Marija Popović. Ako ste prvi put sa nama, ukratko vam možemo reći da je ovo mesto gde kroz jasne i zanimljive priče stičemo korisna znanja o zdravlju. I danas ćemo se potruditi da bude tako. Na početku će sa nama svoju priču o problemu sa disleksijom podeliti poznata glumica, a od logopeda ćemo saznati kako se ona tretira. Zatim nam sledi jedna velika tema, antioksidanti. To su korisne materije koje možemo uneti hranom ili suplementima, a mogu da utiču na stanje imuniteta. Ulazimo u RTS Ordinaciju, ovde su svi uvek dobrodošli. Izvolite. Znate li šta je disleksija? Ukratko, to je situacija kada neko ima teškoće prilikom čitanja i logično, najčešće se otkrije tek kada dete krene u školu. Ovaj problem rešavaju logopedi, a danas je sa nama stručnjak u toj oblasti, docent dr. Neda Milošević, koja će nam razjasniti sve dileme u vezi sa disleksijom. Dobro nam došli. Dobar dan, zahvaljujem na pozivu. Drago nam je što ste sa nama. A sa nama je i dama koju rado gledate, dama koja dugo sumnja da ima baš ovaj problem. Glumica Paulina Manoš. Dobar dan. Paulina, dobro nam došla. Hvala, bolje vas našla. Sad ćemo nas tri ovako ženski, što bi se reklo, pretresemo ovu temu. Ali, Paulina, mi smo nedavno pročitali i čuli u nekom intervjuu da ti sumnjaš da imaš disleksiju. Dakle, ti nemaš dijagnostikovan problem. Ali zašto sumnjaš da imaš disleksiju? Pa, nemam dijagnostikovan zato što u moje vreme, kad sam ja išla u osnovnu školu, to su bile 80. godine i tada se nije znalo da uopšte to postoji kao... da može da se dijagnostikuje poteškoća u čitanju. Jednostavno se to smatralo za ne znaš da čitaš i to je to. Vežbe više, radi više i to je to. Međutim, ja sam... Bilo teško u školi? Pa, na svu sreću, moja učiteljica nije tražila da se javno čita. I zbog toga nisam imala tu vrstu neprijatnosti. Međutim, svaki put kad me neko prozove da pročitam ja nešto, ja se preznojavam i veoma mi je velika frka, da tako kažem. Veoma velika neprijatnost i teško mi je jako da kad moram javno tako da čitam nepoznat tekst. I kako sam ja u stvari posumnjala da ja možda imam taj poremeći, jednom prilikom sam gledala neku emisiju ili prilog je bio o disleksiji i to kako su oni opisali te poteškoće, ono šta se čoveku dešava kada čita, i ja sam rekla, pa ja isto, meni se isto ovo dešava. A šta se dešava? Kako bi ti sad to nama opisala? Da li ti kada čitaš ne razumeš to što si pročitala ili ti, što kažu, fale neka slova pa ne možeš da povežeš reči ili kako to izgleda? Kako da vam to plastično objasnim? To je kao da vi krenete, ali vas ništa... kao da izgubite struju. Kao radite na struju. Prekid baterije. Da, da. I, na primjer, krenete i zaustavite se. I kao da nema šta da vas gurne da idete dalje. Na primjer, čitaš nešto i onda dođe neka veća reč, duža reč, sa više slogova, koja, na primjer, počinje sa pro. Na primjer, pro. I ja pročitam pro i ja ne vidim šta piše dalje. I onda moj mozak mota šta sve to može da bude. Da li je to proleće, da li je to profesor, da li je to profesionalac i tako dalje i tako dalje. I onda tu dolazimo do komičnih momenata u mom životu kad krenu ta izmišljanja. Šta se to može da bude i to je dosta. Ume da bude i neprijatno, ume da bude smešno jer mozak radi... Zato mislim da možda ljudi koji imaju disleksiju imaju i neku prednost za koju ne znaju. A to je da moraju da izmišljaju. I kada odem na... Kada imamo čitajuće probe, to je uvek velika neprijatnost, ja se preznojavam. I ja vidim u očima mojih kolega i reditelja koji čitam im u očima koji piše kako smo se zeznuli, ko je ovu ženu pozvao. Ona ne ume ni da čita, kamoli da nešto sad odglumi. I to je veoma neprijatno u početku. I onda ja to vežbam, i onda da njima pokažem kako ja u stvari znam da čitam.
I onda ja to navežbavam čitanje. Ja glumim da čitam. Ja se i naučim na pamet, da. I onda kao, kako je lepo čitam. Si kao, bravo. Imam mnogo pitanja i naravno sva ćemo ih proći, ali ne da nam za početak objasni šta je disleksija. Mi smo sad ovako nešto, kako da kažem, objasnile, ali kako izgleda imati disleksiju? Šta sve to može da bude? Da li je to samo ovo što Paulina priča ili ima još nešto? Ajde da se vratimo na to kako izgleda dete koje ulazi i zapravo se obučava da čita. Dakle, ono uz adekvatnu obuku prosto ne može da prati svoje vršnjake. I ako se radi o nekoj blažoj simptomatologiji, jer ovo je čitav spektar poremećaja, nisu sve osobe sa disleksijom iste, niti imaju svi iste simptome. Ako su u pitanju neke blaže smetnje, oni prave strategije na osnovu kojih prevazilaze. Jer šta je zapravo disleksija? To je teškoće u dekodiranju, prepoznavanju slova, njihovom organizovanju, pa sad različite simptomatologije. I šta zapravo, šta dolazi nakon toga? Ne omogućava se razumevanje pročitanog, jer osoba previše energije troši na samo prepoznavanje slova. Dakle, čita nešto dete i uopšte ne razume šta je pročitalo. Zato što troši svoju energiju na prepoznavanje slova. Pokušava da dekodira da li je to jedna reč od tih slova, taj niz, šta to zapravo čini, šta predstavlja. To je jedna od simptomatologija. Zato se ja toliko umaram kad čitam. Umor je glavna karakteristika svih osoba koje imaju disleksiju i često ćete primetiti verovatno da pročitate prvi, drugi pasus, da to ide, a onda nastupa taj zamor. Ja zaspim obavezno. Da, zamor. Jednostavno, umor i zamor. Umorim se. Ja i vrlo malo mogu da pročitam, ne znam, nekoliko strana. Ja sam izmorena potpuno. Još ponekad mi se desi da moram da se vratim unazad, jer kao sad već i ne razumem šta sam čitala. A kako se spremaš za uloge? Naprimjer, sad ti dobiješ jedan tekst. Kako pripremiš? Polako. Red čitanja, red spavanja. A kad ne mogu nešto da naučim, onda ja crtam. To sam videla kod Ranka Bogažića. Tako sam i decu moju učila kad ne mogu da nauče nešto. Onda to je asocijacija na što vas asocira nešto. I onda crtam i onda tako pamtim po tim slikama. Kad su pojmovi neki koji se, na primjer, nabrajaju ili moraju brzo da se govore i tako. I onda ja tako sličice nacrtam. Sa strane, ali pored teksta? Ne, posebno. Ja prepisujem tekst, tako učim. Da li se može sprečiti disleksija? Ili je to urođen problem koji roditelji ni na jedan način ne mogu da spreče igrajući se, radeći sa svojom decom, na bilo koji način? To je vrlo zanimljivo pitanje i veoma važno pitanje. Kod nas je postojalo neko utemeljeno verovanje da se zapravo disleksija dijagnostikuje tek kada dete završi obuku, znači kada se opismeni, znači 3., 4. razred, 9., 10. godina. Međutim, iako disleksija jeste urođena, zašto? Ako izazivaju neki genetski mehanizmi koji ne omogućavaju da se aktiviraju neki neurobiološki procesi, pa oni nadalje zapravo utiču na ove jezičke sposobnosti koje se razvijaju mnogo pre ispoljavanja čitanja i pisanja. O čemu se zapravo tu radi? Tu se radi o nekim fonološkim sposobnostima, tako se ono zovu. I mi njihove sposobnosti već primetimo negde na uzrastu oko 3. godine. Dakle, dete se igra rimom, mapa, tapa, seka, zeka i zapravo pokazuje svest da se neke reči po nečemu sličnom i postoji neka sličnost između nekih reči. Tako je. Do 5. godine, kada će već početi da izdvaja prvi glas u reči, pa će reći mama, tata, nikoga, tome neće učiti, to je spontan deo prirodnog jezičkog razvoja, da bi u godini pred školu vrlo svesno umelo da analizira reči, odnosno da zna da se reč sad sastoji od 3 slova, da je prvo s, da je poslednje t, kada mu kažemo evo ti 3 slova, na primjer p, a, s, koja je to reč, ono će to znati sa nekom minimalnom strategijom, sa minimalnim upoznavanjem kako se to radi. Te zapravo su sposobnosti ključne za pojavu, odnosno za lagodno učenje čitanja i pisanja. Ukoliko one izostanu, mi zasigurno znamo da ćemo imati dete sa disleksijom. Jer mi, kada rano detektujemo, kada identifikujemo smetnje u tom uzrastu, mi zaista možemo jako puno da pomognemo. Koliko sam ja shvatila, dakle, disleksija je urođena stvar, ne može se menjati, ali rad sa detetom svakako može, kako da kažem, umanjiti intenzitet problema i kada se detektuje na vreme, onda se naravno lakše i tretira, je li tako? Tako je. E, sada ćemo da prođemo sve ove simptome, vi ćete nam naravno objasniti, možda će se Paulina u nekim i prepoznati, i kaže, konfuzija između sličnih fonema, objasnit ćete šta to znači, vizuelna konfuzija između sličnih slova,
slova, zamena mesta slova ili slogova, dodavanje slova ili slogova, izostavljanje slova ili delova reči, zamena reči ili nagađanje. Ovo smo shvatili da je to to, je li tako? Kaže, spajanje i razdvajanje reči na pogrešnim mestima, učenje pravopisa je teško, sporost i zamor. E sad, šta kažeš, Paulina, prepoznala si se verovatno u dva, je li tako? Sporost i zamor i... Nagađanje. Zamena reči ili nagađanje, je li tako? Ne mogu se da nađem to. Da, zamena reči ili nagađanje. Ali nije bilo ovog, recimo, spajanja i razdvajanja reči na pogrešnim mestima kad si išla u školu? Naprimjer, da spojiš dve reči tamo gde im nije mesto. Kada pišem? Kada pišeš, da. Ne, nemam problem sa pisanjem. Samo sa čitanjem. A da li je kada ste zapravo učili tu veštinu čitanja, pretpostavljam da je bilo teško prepoznati slovo. Ja sam mislila da ja ne vidim dobro. I stavljali su mi naočare. To je to. I pošto to nije pomoglo, onda ni naočare su bile ćao. Ali nema dioptrije? Jel nemaš dioptrije? Pa nešto je bilo minimalna dioptrija. Je bila nešto 0,0, nešto bez veze. Da. Plus kao, ja sam mislila sad ja kad stavim naočare sve je rešeno. Međutim, ništa nije mi to pomoglo uopšte. U suštini, disleksija kada se prepozna na vreme ili kada se čak i prepozna u tim prvim razredima obrazovanja, zapravo nije ključ samo da dete više čita. Nije to poenta. Poenta je zadržavati ga na ovim nekim nižim nivoima neko vreme dok ih ne prevaziđe. Jer tako možemo da dođemo do tog procesa automatizacije, jer čitanje je alat. Čitanje nije, ne čitamo mi da bi čitali. A ne, dobro, može, izvinite što vas prekidam, ali može dete to samo nekako da prevaziđe bez logopeda? Da, znate kako. Da, kako da kažem, na svoje kapacitete i neke načine kako da se snađe, nekako to prevazići. Apsolutno da može, posebno kada opet govorimo o nekoj lakšoj kliničkoj slici, tako je. O blažoj formi, ono što je zajedničko svim osobama sa disleksijom, to je da su oni urednih i često iznad prosečnih intelektualnih sposobnosti. Znači, a to je zabluda da je to neko ko nema dovoljno inteligencije? Apsolutno, apsolutna zabluda, čak i iznad prosečnih sposobnosti. Odnosno da njihove intelektualne sposobnosti nisu razlog njihovim lošim postignućima u učenju čitanja. Tako da, što su pametniji, naravno da su isnalažljivi. Kaže, konfuzija između sličnih fonema. Šta to znači? Dete nije sigurno da li je čulo pb ili td, kg. Znači, glasovi gde su razlike između njih minimalne, samo po zvučnosti nekoj. Oni to zapravo i u govoru, i u govornom izrazu isto rade i to se samo prenosi na proces čitanja, a i posebno se vidi u pisanju. Zatim, vizualna konfuzija. Obično, na primjer, P ili Q. Ajde, u našem alfabetu, u našoj azbuci ga nema. Na primjer, šta se menja? E ili O. I tako se i vidi. Osoba zaista nije sigurna da li je videla E ili je videla slovo O. Iz nekog razloga, na primjer, N i D se često su slova koje se menjaju. I tako dalje. Znači, po nekoj vizualnoj sličnosti. Ovde, znači, sad s auditivnom obradom je sve u redu, ali ta vizualna kratko ročna memorija je zapravo problematična i mozak nema sposobnost da zadrži to slovo i da ga brzo prizove kada mu je potrebno. Jasno. Šta znači zamena mesta slova ili slogova? To znači prosto samo se zamene red slova u reči. Tako je. I to opet kroz pisanje vidite. To vidimo i kroz čitanje. Tu je potrebna pažnja. Jer istraživanja su također pokazala kada su merili vizualnu pažnju kako osoba sa disleksijom pretražuje tekst da zapravo to ne ide po nekom redu sledu s leva na desno, nego da je u prvom redu pa u trećem. I onda unapred iz opet sad nekog straha da će pogrešiti, oni malo žure i to se, na primjer, baš često dešava. Zamena mesta slova i slogova, to je pod obavezno u čitanju prisutno. Ulina, se to dešavalo? Ne znam. Ne znam. Mislim, nemam ja... Nemam taj... Ne, nego nemam to treći... Ko me posmatra da vidi šta ja u stvari čitam. Šta ja u stvari... Na koji način ja... Koje su greške? Ja samo od frke krenem da izmišljam, jer ne mogu da zaustavim. Ja se jednostavno zaustavim. Što znači da uopšte ne možeš, na primjer, da čitaš neke romane i da uživaš u njima? Pa ja evo, onda čitam u sebi. Onda nemam toliko frku. Onda u sebi, onda ako pogrešim, onda vidim da sam potpuno nešto pogrešno pročitala. Onda moram da se vratim unazad, da ponovo pročitam. Aha, do tada sam se umorila totalno. I ko je koga zavolao, i ko je koga gde otišao, sve se pogubilo. Ja bih rekla da je to kao neki... To kad ja krenem, taj prvi slog, kao da se ta slova kao da odu u neki haos. Tako, to je teškoće. To se sve... Ja ništa više
više ne. Je li to kao da titra tekst, onako kao da titra? Kao da se izmešaju sva slova. Aha. Ja ne vidim više ništa. Ja sam vidim taj pro i šta posle se... I onda od frke još gore. I oni su se, sve su se posvađali, su se, svi su kao u crtaću, svi su se međusobno kao da hoće da te zbune namjerno. I onda svi promene redosled. I ti si totalni haos i onda ti pričaš svoju priču, oni svoju. I teraj. Samo da završimo ove simptome, da nam kažete, ja se i ne sjećam gde smo došli. Do davanja slova i slogova. Je li to u pisanju ili čitanju? U čitanju i u pisanju, ali posebno u čitanju, kao i izostavljanje slova ili delova reči. O tome zapravo Paulina je govorila da nije sigurna šta je to zapravo pisalo. Zamena reči ili nagađanje kao jedan vrlo karakterističan simptom. Sva tri su u jednom, kako da kažemo, u vezi. Spajanje i razdvajanje reči na pogrešnim mestima, to zapravo više vidimo u pisanju, pa na primjer doći ću posebno gramatika i odnosno pravopis zaista bude težak za razumevanje i gde se te reči zapravo dele, je li tako? I sporost i zamor o kome smo govorili, koji je apsolutno prisutan kod svih. Tu niko ne izostaje. I nema nikakve veze sa inteligencijom deteta. Nikakve, apsolutno. Mnogo je bilo reči o tome kako se uopšte dijagnostikuje disleksija i da li postoji neki, kako da kažem, test koji će dete uraditi s logopedom ili možda roditelji nešto sami probati kod kuće pa da kažu da, ovo je sigurno taj problem i treba da ga tretiramo. Tako je. Mi nemamo neki standardizovan instrument, u smislu primenit ćemo jedan instrument i on će važiti za sve, da je normiran i tako dalje, nemamo. Zašto? Zato što procenjujemo više sposobnosti. Kao što smo prema ovim simptomima videli, nekada može biti ta auditivna obrada problematična, pa onda ćemo ići u taj neki test poremećaja slušnog procesiranja. Pa ako je vizualna, ići ćemo i na neke testove vizualne percepcije. Ono što sigurno procenjujemo, to je sposobnost čitanja, brzinu, razumevanja pročitanog, naravno, sposobnost kako se pretražuje sam tekst. Ono što roditelj može da uradi i jako može da pomogne detetu, to je da u tom uzrastu pre polaska u školu zapravo sprovede čarobnu igru, zove se kaladont, u suštini u našem narodu je dosta poznata, to je da se od jedne reči, zadnja dva slova, da se napravi nova reč. Uredan fonološki razvoj, dete koji ima uredan fonološki razvoj, će to bez problema uraditi. I tu negde može da stavi tačku na svoju brigu o pojavi neke disleksije. Kada već krene, mislim, sve što logoped radi je vrlo vidljivo, kako bih rekla. Dete ima problem u čitanju, to se vidi. Dete ima problem u govoru, to se vidi. Tako da, kada problem postane vidljiv, u suštini tada roditelji dođu kod nas. Da, nekada verovatno i kasno. Ali pre nego što počnemo priču o terapiji, koliko u ostalom može da traje, kako da kažem, taj rad sa logopedom, da nam kažete... Bilo je reči o tome da recimo ljudi koji nikada nisu dijagnostikovali disleksiju, da su zbog toga bili vrlo nervozni, anksiozni, da su čak neki bili agresivni. Da li ta netretirana disleksija može da dovede do tih, kako da kažem, psiholoških problema pa da se dete okrivljuje za nešto drugo, a da ovo primarno nije utvrđeno? Vrlo često i to jeste jedan ozbiljan problem same disleksije, znači taj psihosocijalni moment. Istraživanja su čak pokazala da u Americi je rađeno da skoro 60% zatvorenika je imalo neki problem u jezičkom razvoju, odnosno Stvarno? Specifičan, tako je, među kojima se pronalazi disleksija. Znači govorimo o osobama koje su sa jako dobrim intelektualnim potencijalima i imaju jednu specifičnu teškoću koju ne znaju kako da reše, ne znaju kako da je prevaziđu. I bivaju sve nervozni. Sve nervozni, pa onda će okolina reći, ali nije motivisan. Pa negde i prirodno da ono što nam jako teško ide, mi baš i ne volimo da radimo. I da naravno ćemo tražiti nešto drugo da radimo, što nam je mnogo lakše. Tako da kad se uđe u taj začaran krug, to obično bude i pogodi se sa periodom puberteta, jel? I ako dete nije usmereno u ono što mu dobro ide ili ako se ta terapijska procedura sada već dostupnija ne sprovodi, da, to su posledice. I upravo je zato važno da roditelji reaguju na vreme. Ali kad okvirno dovedu roditelji decu kod vas? Okvirno to bude treći razred i to nije uopšte slučajno. Prvi razred... A to kasno? Jeste. To jeste kasno. Kako sad vi radite sa detetom? Da li, recimo, postoje određeno trajanje, kako da kažem, tih terapija, pa se vidi neki rezultat ili uopšte šta je moguće učiniti? Sve zavisi kada se jave. Naprimjer, ne znam da li sam rekla da kod dece kod kojih je, na primjer, po rođenju, nakon toga dijagnostikovan jezički
problem, ajde tako da ga nazovemo. Kod njih obavezno, znači, se srećemo sa deficitom ovih fonoloških sposobnosti i vrlo često je prisutna disleksija. To je nama s jedne strane dobro jer mi znamo da će se to dogoditi i onda mi zaista u toj godini pred polazak u školu nekad čak i posavetujemo da roditelj odloži polazak u školu iz prostog razloga jer za godinu dana može puno toga da se uradi. Tako je. Jer poenta je da dete krene spremno, da taj program može da prati. To je ako govorimo o periodu pre polaska u školu. Obično to ako je prvi razred u nekoj najidealnijoj varijanti, samo malo sporije prelazimo taj program. Prvo pokušamo dete da naučimo da automatizuje ta slova, da azbuku kada izgovori da zaista može da doživi svako slovo i auditivno, i vizuelno, i taktilno, znači i da ih piše, i da ih prepisuje i da prosto može brzo da ih prizove. Tako da kažemo do neke 10. 11. godine je neki period kada može dosta toga da se učini. Nakon toga uglavnom se razvijaju strategije kako da prosto prevlada da bar može da pročita i da razume. Naša terapija inače po pravilu ne bi trebala da traje duže od 6 meseci, najviše godinu dana. Stvarno? Tako je. Tako je. I za godinu dana se reši problem? Ne uvek, ali se makar umanji. Mi ne idemo uvek na rešavanje problema, nego idemo na umanjivanje i na osposobljavanje, čak idemo nekada i na funkcionalno čitanje, kada naravno u pitanju teža klinička slika, tada i više godine radimo. Kada su u pitanju lakše kliničke slike, znači teškoće u dekodiranju ili eto tek samo što se dekodiranje nije automatizovalo, pa zato razumevanje izostaje. Znači to su neke strategije koje koristimo samo par meseci i napravimo boljitak, da. Polina, je li imaš neko pitanje za Nedu? Pa imam pitanje, da li znamo šta se u mozgu dešava? Zašto ne može? Koji je zapravo fizički šta se dešava? Znači, smatra se da imamo taj neki genetski mehanizam koji ne onemogućava da se neki neuralni centri tako brzo aktiviraju. Smatra se da 17 centara u procesu čitanja u sadejstvu deluje. U jednoj sekundi. Dakle, aktivira se 17 centara u mozgu kada se čita. Različitih kada se čita. Jedna reč. I šta se u stvari desi? Spori protok. Znači, kao da nema, kao da ne no, to kao što da insult ne ide dovoljno brzo. Spori je njegov protok, zapravo. I vežbom se, zapravo, kao da se pravi brzo put. Se kao tako je. Sve veštine se vežbaju. U pravom smislu te reči. Svaka veština može da se vežba baš bildovanjem. Paulina, mnogo ti hvala što si bila ovako iskrena. Mislim, divno, zato što sigurna sam da kada neko čuje ovu priču, tvoju priču, da si i glumica i uspešna glumica sa problemom koja si sama uspela da prevaziđeš, sigurno je to jedno veliko ohrabrenje. Pa ja sam zato i došla. Zato što bih htela da ohrabrim ljudi. Mnogo hvala. Hvala vam mnogo, dame. Bilo je vrlo korisno i zanimljivo. Dogovorile smo se. Vidimo Jesmo. Se ponovo. Dogovorimo. Hvala. Pratite svoju decu, a ostanite sa nama jer nam sledi jedna vrlo interesantna tema o antioksidantima.